Ćemo važi za vrlo kvalitetnog i u posljednje vrijeme jako traženog pevača. Nema kluba, splava ili diskoteke u kojima je on pevao, a da nije napravio dobru atmosferu. Zbog velikih obaveza, Ćemo nema vremena da se posveti novim pesmama. Juče sam završio spot za jednu duetsku pesmu sa jednom koleginicom koja je našeg porekla, živi u Americi. Treba da izađe spot za moju pesmu, posljednju koju sam snimio. Biće radno, i planiram još neki singl ovako da izbacim. E sad, ako me pitate da li ga imam, nemam ga. Još uvijek obilazim studije da vidimo, pošto sam malo težak po pitanju pesama i definitivno je deficit sa kvalitetom. Ovog pevača proteklih mjeseci gledali smo i kao člana žirija na izborima za Miss Srbije. O saradnji sa Miss U kompanijom Ćemo kaže. Kako izgleda ocenjivati lepotu i mladost devojaka u Srbiji? Vidi, to je jako naporan posao. Obzirom da mi potpisujem i odgovorno tvrdim da mi imamo najlepše žene na svetu. Da su najlepše žene na svetu Srpke. I mogu ti reći da je to jako, jako težak posao. Kada je misiju kompanije u pitanju i sve njihove manifestacije, sve je velika odgovornost. Tako je večeras. E sad, šta će presuditi? Ne znam, moram prvo da vidim devojke, pa onda koliko ja budem tu mogao i kakvu ocenu da dam. Možda pronađeš neku devojku da bude statista u tom od nekih narednih spotova? Pa to nikada nije isključeno. Mm-hmm. To možda se desi i kada sreteš devojku u kafiću, a kamoli na ovakvim dešavanjima. Tako da biće zategnuto, jel? Nezaobilazno pitanje reality show programi, evo kako ih on komentariše i koliko su oni popularni kod njega i njegovih kolega. Neću ulaziti u jedan reality, zato što, pa ne znam, nekako sam stava da moje zanimanje je pevač, a ne učesnik u reality. I držat ću se toga, ja sad ne kažem nikad, ne reci nikad, jer nekada neki ljudi te zaduže nečim, pa onda ti meni, ja tebi, moramo da se dopunjujemo. Tako da, ali sa ove tačke gledišta i neću. I jedino gde bi ušao, verovatno bi bila ta farma. Sve ostalo mi nije zanimljivo.